Dobro jutro, poželit ćemo svima koji nas u ovom času gledaju. Možda bude ovo zanimljiva tema. Ja bih volao da ostanete pored svojih malih ekrana i da nam se, ako imate potrebu, imate neki koristan predlog, i te kako pridružite. Nećemo da komentarišemo online nastavu. Pokazali smo se kao dobra struktura ovog društva, mislim na obrazovanje tamo kada nismo znali ništa o koroni, kada je to bilo ono korona jednako kuga, kada jednostavno bila nepoznanica. Pokazali smo se kao zemlja koja je u kratkom vremenskom roku dobro organizovala škole, fakultete, kada smo krenuli na onu online nastavu, kada su sve sa javnog informisanja, pre svega televizija, učinili svoje, kada internet učinio svoje. I to je bilo tako. Umeđu vremenu smo nešto učili, mislim na naučnike, medicinu o koroni, pa se krenulo na kombinovanu nastavu, pa smo umeđu vremenu posle godinu dana došli do zaključka, i to je definitivno tako, da je škola škola i da je prava škola ona koja se dešava u učionicama, u školskoj klupi, i da nema alternativu po svim elementima i segmentima, neposredna komunikacija i neposredni odnos učitelj, nastavnik, profesor, učenik. Kako funkcionišu niške škole? Kako je to u osnovnoj školi Radoje Domanović, centralno jednoj od najstarijih niških škola? Kako se suočavaju sa problemom nastavnika i profesora koji zbog korone imaju nemogućnost na 2-3 nedelje da pristaju u školi? Ima li korone i u kojoj meri? Kako se odvija nastava? Ima li školskih aktivnosti? Da li ima fizičkog vaspitanja? Na ova i još mnoga pitanja pokušat ćemo ovog jutra da odgovorimo. Moja sagovornica je Dušica Tričković, direktor Osnovne škole Radoje Domanović. Dobro jutro. Dobro jutro. Ajmo prvo da krenemo. Ima li fizičkog sada u školi? To je nešto što nam je istinski falilo i nešto na što su stručnjaci upozoravali, da i te kako moramo da organizujemo upravo zbog odgoja ispravnog razvoja dece. Naravno. Mi u školi Radoje Domanovića, naravno i ostale škole, trudimo se da u stvari kroz igru, kroz pokret, kroz te spontane aktivnosti učenika u stvari održimo i razvijamo psihosocijalne veštine kod učenika. Fizičko vaspitanje likovno vaspitanje su baza i osnov za postignuća i u drugim predmetima, fizika, hemija, matematika. To su veštine koje su zaista neophodne da razvijamo zdrave stilove života kod učenika. Prošle godine smo bili uskraćeni za nastavu fizičkog vaspitanja i za sve sekcije koje imamo u školi, i naravno da se sve to odrazilo ove godine na štetu, naravno, učenika, njihova, pre svega, organizacija, njihova interakcija, njihova samokontrola, samopoštovanje, verbalno nasilje, do duše kada su online i digitalno, odnosno na daljinu. Tako da se posledice nerealizacije fizičkih aktivnosti vide sada. Da, izostala su i ono školske takmičenje, ono veliki turniri, nadmetanja, i dobro je da je ministarstvo prepoznalo sve te falinke online nastave koja je bila nužda i iznuđena stvar, i da je preporuka, dakle, po modelu 1, ono, tri modela, ali model 1 je preporuka, dakle, gde god postoji mogućnost da se organizuje u pravom smislu te reči nastava. Što se tiče sekcije, tu da zaokružimo priču, pa ćemo da pitamo kako funkcioniše sada. Sekcije li imate, ali rade? Da, rade sekcije, sve one koje stručno veće fizičkog vaspitanja već planiralo za ovu godinu, rade. Trudimo se da što manje dece bude u sali, odnosno da se nastava odvija na otvorenom prostoru, ali kad je ovakvo vreme, zaista je neophodno da to budu sale. Neophodno je bilo da u godini straha, u stvari, uskratimo deci sve aktivnosti za koje smo mislili da su rizik, mislim na ministarstvo i mislim na samu školu. Tako da je prošle godine bilo neminovno da se sve aktivnosti koje i mali rizik mogu da stvore, da se ukinu. Pa je tako ministarstvo rešilo da ove predmete ne da ukine, ali i muzičko i fizičko, da u stvari damo prednost ovoj drugoj nastavi. Da, kakva je situacija u školi? Kako se odvija nastava? Da li imamo koronu nekim odeljenjem? Koliki je broj deca? Koliki je broj nastavnika? Ali prvo dece, pa ćemo
nastavnicima posebno, jer iz nekih niških škola moji prijatelji kažu aman, ode, zarazio se skoro 14 dana, nemamo zamenu i problem je sa zamenom. Da li je to slučaj kod vas? Ali prvo o deci, kakva je situacija po pitanju korona? Trenutna situacija u školi Rade Domanović je da dva odeljenja, i to mlađih razreda, su prešla na online. Situacija se menja iz časa u čas. Tako da je zaista teško i morate da budete aktivni konstantno kako biste blagovremeno organizovali nastavu da bude bezbedna. Šta to znači? Znači da sada po brojnom stanju u prepodnevnim časovima možemo da zaključimo da u jednom odeljenju imamo dva zaražena učenika i da se to odeljenje deli na dve grupe i časovi traju po pola sata. U popodnevnim časovima roditelji već mogu da jave da je još nekoliko deteta iz tog odeljenja zaraženo, tako da već ti uslovi stvaraju, da kažem, mogućnost za, odnosno obavezuju nas za organizaciju trećeg modela, odnosno online nastave za oba odeljenja. U školi od ukupno 826 učenika imamo 29 učenika koji su zaraženi i 22 koji su u izolaciji zbog kontakta, bliskih kontakta sa roditeljima, porodicom, tako da su, nisu zaraženi, ali su, postoji mogućnost da prenesu ili da sami dobiju. Tako da, za sada nije alarmantna situacija i zaista nema razloga da mi kao prosvetni radnici krijemo, niti je to moguće da se sakrije, niti ima razloga. Mi konstantno šaljemo podatke Zavodu, Institutu za javno zdravlje, zatim timu za škole koji čine baš članovi Instituta za javno zdravlje, Ministarstvo zdravlja, Ministarstvo prosvete. Oni na dnevnom nivou prate sve škole i u skladu sa tim preduzimaju mere. Ali se odvija nastava u dobrom broju razreda, normalno. Tako je. Ali ono što je interesantno... Polovina škole, što je, molim? Polovina razreda se normalno odvija nastava. Ne polovina, samo dve, samo od 36 odeljenja, samo je dvoje na online. Samo dva online, opa, to je, znači, uglavnom normalno funkcioniše škola. Za sada, da. I što je uzrast manji, to je u stvari i oboljevanje češće. Uglavnom je to drugi i treći razred. Drugi i treći razred. Ovi stariji su svi na nastavi, tako da... A kakve situacije sa profesorima i učiteljima, nastavnicima, kako stojite? Konkretno vaš primjer, i da li imate problem sa zamenama? Veliki je problem na nivou Niša što se tiče zamena odsutnih radnika. Oni su ili imaju COVID ili su zbog članova porodice u izolaciji, u obaveznoj izolaciji od 10 dana. Najdeficitarniji kadar su profesori matematike, profesori fizike, informatike i učitelji. Vi sada na takozvanom birovu ne možete već mesecima da nađete ovaj kadar, tako da mi u okviru naše interne grupe direktori škola međusobno razmenjujemo podatke o slobodnim nastavnicima, ali se uglavnom dok ne nađemo adekvatnu i stručnu zamenu, sami u školi vršimo preraspodelu, tako da nastavnici imaju, koji rade, koji su zdravi, imaju dodatno veće angažovanje, naravno besplatno, jer zamenjuju odsutne nastavnike, učitelji odsutne učitelje, ali ne prođe dan da se neko od stručnih saradnika, bibliotekara škole, psihologa, pedagoga ili direktora škole ne uključi i zameni neki čas. Ne kažem da je stručno zastupljena nastava u svakom trenutku, ali svako od nas ima temu koja će dobro doći u ova vremena, pogotovo na pružanju psihosocijalne podrške učenicima koja je sada čak i neophodnija i dajemo joj prednost u odnosu na obrazovni deo.
Šta se to kod dece promenilo? Vaša škola je bila pionir u mnogim stvarima. Pionir kada je reč o đačkim uniformama. Pionir kada je bilo reči o nastavi i školi bez mobilnih telefona. Takođe, nosioci ste mnogih projekata, naša škola, bezbedna škola. Dakle, do 2019. godine unazad smo bili u nekom usponu. Mi zaista obećavali da budemo uzor i primer za čitavu Srbiju, onda je došao nesrećni COVID i šta se promenilo? Da li je nestao taj entuzijazam? Evo, rekli ste, potrebnije je sada psihološka pomoć toj deci od, ajde kažemo, neke druge pomoći. Šta se to promenilo za ovu godinu? Upravo to. Nedostatak entuzijazma i kod nastavnika, a naravno složit ćete se da prenesemo i na decu. Nedostatak entuzijazma i poverenja u škole i od strane roditelja. Sva ova neizvesnost se nekako preslika i na školu i na atmosferu u školi. Mi iz nekih objekta aktivnih razloga sada i damo ukoliko deca nemaju tablet, računar ili nisu u informatičkom kabinetu da koriste aplikacije koje su im važne za pohađanje nastave na daljinu. Međutim, kao što i sami znate, deca su sklona zloupotrebama i žive na Instagramu, Facebooku, TikToku, tako da je nemoguće i kontrolisati i uraditi jednu kontraformu da učenici u stvari svu tehnologiju raspoloživo koju imamo, a i naravno internet, pretočimo u konstruktivno i imamo taj konstruktivni pristup. Mi smo se zaista dosetili da sve te njihove destruktivne akcije na društvenim mrežama pretvorimo u kontraformu. Da TikTok ili bilo koja druga društvena mreža, da u stvari damo tim učenicima zadatak da snime mini film, da snime nešto što će biti zabavno i što će biti afirmativno i u obrazovne i u vaspitne svrhe. Ide teško. Nemamo čarobni štapić, ali već učenici razmišljaju o tome i na svojim vršnjačkim timovima i na učeničkom parlamentu, čak i oni koji su već nama najveći izazov, kako bi rekli ove problematične učenici, ne mi prosvetni radnici, ali to su u stvari učenici sa problemom, a ne problematični, njih pre svega animiramo da imamo, sada smo uključili volonterizam koji nije bio zastupljen u školi, ja ne znam koliko godina, ali volonterizam kao psihosocijalna podrška nam je jako značajna. U okviru jednog projekta Erasmus imamo baštu u školi gde gajimo začinsko bilje i voće i povrće. Od proizvoda pa do sušenja bilja, začinskih čajeva, pisanja imena na latinskom i upotrebu. Možete da vidite na našoj Facebook stranici, već smo stavili i zimnicu sa rukolom, čeri paradajzom i sve ono što nam je rodilo. Tako da kroz uključivanje učenika u naše baštice i angažovanje oko bilja, u stvari konstruktivno delujemo i korak po korak u stvari približavamo se životu, da učimo decu za život putem života i da se u stvari, kao što ste malo pre rekli, ne odvija nastava samo u učionici, već se odvija i na daljinu, ali i u dvorištu i u bašti škole. Vrlo zanimljivo, u dva pravca, dakle, možda se kaže, i bašta i priroda i neka nova saznanja i TikTok. Jednostavno ne treba bežati od toga da su deca na toj aplikaciji. Da je aplikacija vrlo zanimljiva i to je činjenica. Ja nisam znao dok nije ona počela afera frka TikTok, pa onda vidim i kažem, ljudi, ovo ovde može mnogo što da se učini. Kako da ne? Treba prihvatiti stvarnost i realnost, a ovo mi je dobro, animirati decu da kroz TikTok naprave neki video sadržaj, steknu neka nova znanja, neka znanja koje su stekli, implementiraju neki video, nešto na tom telefonu. Odlična stvar. Kad ne možeš da
pridruži se, ali na jedan konstruktivni način. Te restriktivne mere, znate i sami, uopšte nemaju rezultata, naprotiv, otpor može da bude mnogo veći, tako da smo mi, prosvetni radnici, na neki način i doskočili učenicima i tako neprimetno, indirektno ih vodimo na pravi put, ih uvodimo. Dakle, taj točak tehnološki ne može da zaustavimo, a koliko mi možemo kao nastavnici, kao sredovečni ljudi, sve to da pratimo, taj tehnološki napredak, tu veštinu njihovog rukovanja telefonom. Učimo i mi. Mi, ukoliko nemamo razvijene digitalne kompetencije, nećemo moći ni da znamo šta u stvari oni rade. Tako da i mi kroz razne sadržaje, kroz razne edukacije, neophodno je da budemo upućeni, bar informisani, kako bismo prepoznali, sprečili ili pretvorili u pozitivno. Ovo vreme sada, ajde kažemo, COVID vreme, ali ono, treća faza, vakcinisani, nevakcinisani, još jedna podela u Srbiji, oni koji veruju, koji ne veruju COVID, oni koji kažu da, bolest je tu prisutna, i kažu da, to je međunarodni scenarij i zavere i priprema za neku novu svetsku vladu, teorije zavere su takođe prisutne i nekako su ljudi spremni da sa puno strasti ulaze u rasprave, svađe, incidentne situacije. Nažalost, i škole nisu izuzete iz te priče. U kojoj meri ide saradnja sa roditeljima? Ima li takvih situacija? Kako to peglate, što kaže, hendlujete, što se kaže, a moramo i to, zarad mira u kući, zarad neke normalne komunikacije? Prag tolerancije, složit ćemo se, vrlo nizak, ali je najvažnije održati nit između roditelja i škole. Tako, roditelji su skloni, kao što znamo, da na neki način i brane svoje dete i kada pogreši. To je tako ljudski. Ali mi, prosvetni radnici, smo dužni da svaki problem rešimo. A rešit ćemo ga najdirektnim putem, a to je razgovorom. Dok nije krenulo ovo loše vreme, mi smo neprekidno imali roditeljske sastanke u školskom dvorištu, koji su zaista nekako delovali i na roditelje, jer u ova vremena neophodno je raditi sa roditeljima, neophodno je i njih savjetovati i pružiti im pomoć i podršku, jer su i porodični problemi u nekim situacijama primarni problemi i odražavaju se i na raspoloženje i na postignuća dece. Kao i mi, tako i roditelji, vole da budu uvaženi, vole da budu saslušani i sve to nam daje u stvari samo jedno saznanje da i sa roditeljima treba razgovarati i da nam roditelji budu u stvari partneri u vaspitanju, obrazovanju i bezbednom odrastanju dece. Drago mi, ako je tako, a moramo da činimo, pa proći i ovo vreme, pa ćemo onda da se sećamo kao što se sada sećamo neki stvari u ono vreme zatvaranja parkova, kada smo branili penzionerima se šetaju, kada smo bili u karantinu ne znam koliko dugo. E, to je nepoznanica ko čoveka, pa pobuđuje i strahove, i iskušenja, ovo vreme izazova i drago mi je da je generalno prevladalo mišljenje da nastava mora da funkcioniše po jedinom modelu, ako je to moguće, to je pravi vid nastave i drago mi je da to ide. Važno je, u stvari, moramo sačuvamo zdrav razum i tolerancije mora da nas nosi. Upravo to. Htela sam baš to da kažem, Žiko, da je strpljenje najvažnije, poverenje je najvažnije i tolerancija. Iz časa u čas se situacija menja i za čas moramo da reorganizujemo i uradimo nešto drugo. Najlepše i najkonfornije živeti po planu i po tablicama unapred, ali sada su kratkoročna planiranja i to roditelji zaista moraju da shvate i neophodno je da imaju poverenje u nas. A nastavu čine učenici i nastavnici. Da li će se ona odvijati na daljinu, u učionici, u bašti, preko Vibera, ključ je u nastavniku. Ključ je u nastavniku i ključ je u roditeljima i deci koliko to ozbiljno shvataju. Ja sam svestan činjenice da je prag tolerancije, kada je reč o nastavnicima, i prag kriterijuma opao, ali roditelji treba da budu svesni da to znanje dete treba da upije. I da, iako je
neka ocena nezaslužena ne znači da skačem u nebo. Ne, znanje je ono što nam ostaje, bez obzira na ocenu. Jeste nezgodno vreme. Da li ćemo ikada nadoknaditi to znanje, možda koje smo propustili, jer od roditelja se očekuje da insistiraju kod dece da uče. O kriterijume možemo da govorimo, ali znamo već. Drugačije vreme, drugačiji kriterijumi, možemo da govorimo o znanju. Upravo, znanje je ključ. Onog trenutka kada i mi, prosvetni radnici, koji gajimo nekako kult ocene, od kad smo mi išli u školu, pa nadalje ocena i pretnja, dobit ćeš jedinicu, ili ova ambicioznija deca koje znaju i za pet minus već plaču danima. Važno je razvijati takmičarski duh u nekim drugim oblastima, a u ovim predmetima ključnim, neophodno je stvoriti svest o znanju i o primjeni znanja, a ne o oceni. Jer naša deca, naši nastavnici, bore se za ocenu, ili prete ocenama ili nagrađuju. Slažem se, ocena je neophodna, ali ne sme da bude imperativ u nastavnom procesu. Evo, Duco, dok smo mi bili školarci, a manje više smo generacija, stvarno je bilo bitno znanje. Da. Mislim, ma koliko to neverovatno zvuči, bitna je i ocena na kraju, budeš vrlo dobar, pa na nastavu naučno već ti poprave jednu ocenu, da. Ali nije bio smak sveta ako nisi odličan, ako si vrlo dobar. I stvarno je znanje bilo nešto što je bio prioritet i što je nama stalno im ponavljam ono, draga deco, učite u školi da se više igrate kod kuće. Sad je škola, škola posle škole se uči. Mi smo posle škole se igrali. Tako. Na što napišeš domaći zadatak, ali učiš u školi. A sad se mnogo toga promenilo, doduše i novo vreme. Novo vreme, neophodno je da budemo u skladu sa vremenom, da ovaj brzi voz u koji smo utrčali pre godinu dana, da jednostavno pratimo i zaista kad se okrenete vidite koliko je promjena bilo za godinu i po dve. E, pa želeli smo ovog jutra da direktor osnovne škole Radoje Domanović i moja malenkost damo neku dozu optimizma i u ovim vremenima. Nije zgodno, nije lako, ali razmišljamo o tome da je znanje nešto što vašem detetu nikad niko neće moći da uskrati i da to znanje, nova saznanja, treba da budu prioritet. Hvala, direktorka, na gostovanju. Hvala i vam na pozivu. Nadam se poslali jednu jasnu poruku. I u ovim uslovima mora da učimo, sačuvamo zdrav razum, budemo tolerantni, jer taj voz će da stane jednom trenutku. Taj brzi voz o kome Dušica pričala. Mora na nekoj stanici stane. Nadam se već 22. godine. I ja se zaista nadam. Odijem na špice pa se vraćamo vrlo brzo nazad. Budite sa nama.